Uvažene zvanice, dame i gospodo, dragi gosti, dobroveče i dobrodošli na svečano obeležavanje Dana Turesa. Pirota, Bojane, pirota. Pa zar nije više Turas? Pa nije Turas, otprilike već 1500 godina. Da li ovaj naš ovogodišnji slogan je Tures je bio i ostao grad? Ne, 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 Bojane, ovogodišnji slogan je Pirot je bio i postao grad. Tures je bio u 4. veku za vreme Rimljana. Dobro, čekaj, ali znaš ti bre gde je Rim, a gde je Pirot? Znam, ali da si ti mene živi i zdrav. Kasnije su Tures Grci prekrstili u Pirgos i samo da znaš da u Grčkoj i dan danas postoji grad sličan Pirotu koji se zove Pirgos. Aha. A tek kad su se ovde naselili stari Sloveni, Pirgos je prekršten u Pirot. I znaš šta je zanimljivo? Šta? Tures, Pirgos i sada Pirot u značenju svoje reči ima kulu. Kula koja je čuvala grad od opasnosti i najezde velikih ratova. A ratova je bilo mnogo u poslednjih 1500 godina, to nažalost svi znamo, tako da je Pirot, to jest kula, odolevao svim naletima borbe i ratova. Branio je svoje građane, kao što to i sada čini. Snaga i neuništiv moral građana i samog grada postao je sinonim za Piroćance. Bilo je potrebno mnogo godina, žrtve, strpljenja i pre svega ljubavi prema svom mestu da bi Pirot postao grad. Tako da, draga moja gospodo... I dame. Dobroveče. I dobrodošli na svečano obeležavanje grada Pirota.